Selo Donja Trešnica u opštini Mali Zvornik čini se da dočarava u samo par minuta sve lepote koje Srbija može da ponudi. Kada se u ovom seocetu nađete u letnjim mesecima, kada sve olista, procveta, kada se nijanse zelene boje igraju pred vašim očima, u trenutku se učini da je samo to dovoljno za srećan život. Ipak, čini se da takav utisak imamo samo mi putnici namirnici koji prođu ovim krajem. Lokalnom stanovništvu koji u ovom mikroklimatu živi decenijama, čini se da svake godine te prirodne lepote predstavljaju samo veliki teret. Poljoprivreda je trenutno dominantna grana privrede od koje žive mesta oko Malog Zvornika, ali kako smo čuli od gospodina Mileta Alimpića, svake godine je sve teže živeti od tog posla. Pa bavim se od kako sam rođen poljoprivredom. A od 5. i 6. godine sam počeo da radim, ovde sam rođen, nigde nisam išao, imam 3 sina, snaju, unučad, svi su u Beogradu, ja i žena smo sad ovde. U džed mi se bavio otac, svi smo se bavili poljoprivredom. Moglo je se i nekako malo živiti. Ja sam radio tu u Zvorniku, u firmi, pa malo ovde, malo tamo, solidno je se živlo. Međutim, sad kako koja godina, sve mi ide veća kriza. Zdravlje slabi, ne može, deca ne može da ostanu ovde da rade. Nemaju perspektivu. Ako mi je sin jedan završio veterinarsko-tehničku školu i studirao je stočarstvo, drugi mi je završio poljoprivredno-tehničku, hteli su da se baziraju, vole, evo uradio sam jednu novu kuću koja nema u njoj da bude. Upravo ova brda, trenutno okupana svim bojama, predstavljaju najveći problem gospodinu Alimpiću. Jednostavno, teško pristupačne njive pod velikim nagibom ne dozvoljavaju korišćenje moderne mehanizacije. Ovde se sve i dalje radi kao i pre 50, pa i više godina. Kopanje, oranje, krampa, budak, volovi, plug, ponegde traktor kad može, ali 50% i više, možda i 80% zemljišta ne može se traktorom obrađivati. Ako nema volova, to je, ostaje, to zarasta, napusta se i eto. Rad je bio naš domaćin da nam i na licu mesta demonstrira kako izgleda obrada zemlje u ovom mestu. Ali s obzirom na činjenicu da je tog dana živa u termometru prelazila 40 i podeok, volovi nisu smeli biti upregnuti jer bi to za njih predstavljalo veliku opasnost po život. Upravo ove životinje drže budućnost sela na njihovim leđima. A ta budućnost iz godine u godinu sve manje svetla. Naime, pre par decenija svako domaćinstvo je posjedovalo bar par volova, a danas u celom selu ima tek nekoliko. Jer su ogromni troškovi, zato ljudi, ovde možda bilo jedno 100-150 pari volova, sad nema možda jedno 4-5 pari volova. I kad nestane ti 4-5 pari volova, možemo se i mi iseliti odavde. Ne može, nijedan traktor nije u mogućnosti, na primjer, ove strane i te mesta da pređe. Kad ja nazor pređem, ja moram da se poštapam da pređem. A dva vola u jarmu idu i jedan drugoga drži. A mi se držimo za plug i upravljamo. Hajde, to nam je sistem. Mile je ipak izabrao da se bori i ostane u selu. Uzgoj ovaca dao mu je potreban mir, do pre koju godinu donosio mu je i dobru zaradu. Ipak čini se da će ova sezona biti odlučujuća u kom smeru će nastaviti svoju životnu priču. Ja imam sada sa jagnjadima 103 ukupno ovaca. Sjenička rasa, umatičene ovce. Imam negde 87-8 komada umatičenih ovaca. Šiljebica, matori ovaca i ovnova. Držao sam Wittenberga, držao sam sve, imao sam umatičenog i Wittenberga, međutim je pokrupan za ovo, treba mu mnogo više ishrane. Čak bi nam trebala još sitnija rasa za ovo brdovito područje, manje ishrane, a da se lakše i kreće i to, ali sjenička je solidna. Solidno podnosi. Zašto smo rekli da je ova sezona sudbonosna za Miletovu ovčarsku budućnost? Jednostavno, pandemija koronavirusa potpuno je zaustavila promet u ovom kraju, potražnje gotovo godinu dana nije bilo, a sve to je demoralisalo našeg sagovornika. Pomalo se primećuje otkup, međutim, ja mislim da su manipulacije sa cenama, da su cene skroz niske nama proizvođačima na otkupu, međutim u mesarama vidim da kad odem u prodance da meso rastu cene, da je to nesrazmerno i ne znam što se neko ne zapita. Proizvođačku cenu, otkupnu jagnjadi, svinja i svega, stoke i mesa. Faktički zarađuju najviše trgovci i mesari. Mnogo više zarade nego mi proizvođači. Sad otkupna cena neka malo je porasla na 240 dinara.
i onda kad to predaš plus 2000 imaš od države. Ali to kasni nam skoro po godinu dana. Da nam to češće isplaćuju, pa bi se mi mogli možda pokrivati. Evo i danas je sad ovo vreme, koje su temperature, mene plaši da ću morati stado da uništim. Velike su vrućine, treba pripremati rane. Znači, ako izgore ova sjena trave, ja nemam sa čim ih hraniti. Vode sam loš sa vodom i znači, evo već sad kako su ove vrućine prve krenule, a ovo je rano za ovo područje, ovdje budu ovolike vrućine, ja već planiram polovinu stada moram da uništim. Gledajući u kakvim uslovima radi ovaj ovčar, te činjenica da je njemu potrebno mnogo više vremena i snage da skupi hranu za svoja grla, ali i da je i to nekad nedovoljno, pa se hrana mora dokupiti, onda je jasno zašto je gospodin Alimpić nezadovoljan cenom. Pa minimalna cena neke jagnjadi je negde možda 350 do 400 dinara. Sa tim subvencijama i to. Međutim, i te, oni su to uračunali nama i te subvencije, ti otkupljivači otprilike za te subvencije nam odbiju sve. To se pokupi, tako da mi ostajemo faktički i kad i dobijemo prazni ruku. Na tržište ovaj ovčar ne može da utiče, to mu je jasno. Može samo da se nada da će potražnja za ovcama sa ovim postepenim vraćanjem života u normalu i otvaranjem kafana i restorana za slavlja početi da raste, a samim tim i otkupne cene. Ipak teško prihvata činjenicu da država ne čini sve što je u njenoj moći da vrati nadu ovčarima u Podrinju u ova teška vremena. Hvala njima što daju subvencije. Daju oni, ali da te subvencije ja znam da ću dobiti u maju, junu, julu, bilo kad. Ja ne znam, konkursi su bili, podnete subvencije. Ja ne znam hoću dobiti njih u avgustu, novembru, decembru ili sljedeće godine. Uopšte ja nemam pretpostavku ni moja matična služba, niko. Niko nema, kaže, podnet zahtev tad i tad za toliko i toliko vremena ćete dobiti subvenciju. Toga ja nemam. Ma Bog nam je najveća pomoć. Nebeske, kad izađem ujutru, kaže, slušaš li prognozu, nemam potrebe. Ne treba mi ništa, izađem, pogledam u nebo i onda se okrenem šta ću raditi. To je jedino nama. Želju imam da bi ostao i da bi deca mi došla da rade. I oni imaju veliku volju, pošto su završili te poljoprivredne škole. Samo i ole da imamo sigurnost od države. Tu sigurnost kad nam se šta isplaćuje. Svakome ko prozbori malo sa Miletom, jasno mu je koliko ljubavi prema poljoprivredi i ovčarstvu postoji u ovom čoveku. On je odrastao sa stokom, navikao je da radi sa životinjama, čak nam kaže da na more nije želeo da ide jer mu je draže da spremi hranu za svoja grla. Stoga je teško čuti da takav jedan čovek razmišlja da u skorije vreme, čak možda i u narednih par meseci, pokloni svoje ovce samo da bi uspeo da opstane. Lepo je ovce čuvati i to, sad ovo je period proleća, je leta, jeseni, tok ima ispaše, uzmeš kanticu, pustim kerove, odo čuvam ovce, to je milina. Ali treba pripremiti sjeno, kuruz, sve, ne možem, nemam dovoljno da spremim, onda kupujem kuruz, po desetak tona ja kupim, možda 5-6 tona mojeg spremim, zavisi, treba mi za njih 10-15 tona kuruza, treba mi 40-50 sjena, sve ručno se kupi. Sve se ručno kosi, malo kosačica, malo ručno i eto. Mi se nadamo da su sve ovo samo prolazni problemi za gospodina Alimpića, te da će ga bar nebo pogledati i omogućiti mu da ovo leto prođe sa što manje muke. Uostalom, kako nam je na kraju razgovora naš domaćin i rekao, ako dočeka narednu godinu sa neokrnjenim stadom, bit će čudo, ali i znak da će nastaviti dalje da se bori. Zato priželjkujemo da se sljedeće godine vratimo u Donju Trešnicu na ovo imanje i da će nas dočekati blejanje više od 100 grla sjeničkih pramenki kao i ovaj put.